Olja Petrović biće jedini poslanik iz Pirota u Skupštini Srbije u novom sazivu. Petrovićeva je 33. na listi Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Ovo će biti njen treći mandat. Prema njenim rečima, posle objavljivanja konačnih rezultata Republičke izborne komisije, počeće proces formiranja buduće vlade. Očekuje da vlada bude formirana u januaru ili početkom februara. Ja ću se truditi u Narodnoj skupštini, kao i do sada, da se čuje glas iz Pirota, da učestvujem i u radnim telima, u odborima, ali isto tako i u plenumu, koliko god to mogu, kao i do sada. Vi znate da smo mi velika stranka sa velikim brojem poslanika, znate kako su pravila u skupštini, tako da je ponekad kod nas, iako smo većina u skupštini, najteže da se dođe do reči, zato što imamo veliki broj poslanika iz različitih delova Srbije, ali ja kao i do sada naći ću sigurno načina da predstavljam Pirot najbolje što znam i umem i da se borim za svaki novi projekat kao i do sada. Sve ono što možemo da uradimo za Pirot, sve ono što je dobro i vidljivo. Videli smo da u narednom periodu imamo velike projekte koji su pomognuti od strane države. Nastavit ćemo dalje. Izbori su bili praznik demokratije, kaže narodna poslanica, a za naprednjake je glasalo skoro 2 miliona građana u Srbiji. To tako, zahvalila bi se i našim sugrađanima na velikoj podršci listi Pirot ne sme da stane. Dobili smo preko 15.000 glasova, što je u apsolutnim brojevima najveći broj glasova do sada. Velika je bila izlaznost, čestitala bih i opozicionim strankama na rezultatima. Mi smo vodili jednu, da tako kažem, čistu, fer, korektnu i poštenu kampanju. Izašli smo pred građane sa konkretnim rezultatima ispred prethodnog perioda, ali i sa planovima za budući period i sve ono što ćemo raditi. Posle, kaže Petrovićeva, ubedljive pobede Srpske napredne stranke i na parlamentarnim i lokalnim izborima predstoji izazovan period i nastavak investicija, ali pre svega neizostavan je glas građana. U Pirotu će se u narednom periodu izgraditi nova zgrada hitne medicinske pomoći. Rekonstruisaće se zelena pijaca, a jedan od prioriteta je i otvaranje fakulteta tipa FON. Jer smo videli da su nam ljudi, pored toga što su nam dali apsolutnu podršku i na Republici i na lokalu, ipak smo prepoznali i taj glas da treba više razgovarati sa običnim ljudima, da vidimo šta su problemi, šta su njihove ideje, sugestije za naredni period, tako da u narednom periodu ćemo još više slušati narod i predstavljati narod i boriti se za sve one koji su i glasali, ali i nisu dali nama podršku u narednom periodu, da bi svaki građanin i Pirota i Srbije bi živeo još bolje. Olja Petrović je u prethodna dva mandata bila u odborima za ustavna pitanja i zakonodavstvo, za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu, zaštitu životne sredine, za rad, socijalna pitanja i društvenu uključenost i smanjenje siromaštva i odborima kulture i informisanja i zdravstva.